Profesore Abramoviću, dobar dan i dobrodošli na TV Tajne. Dobar dan, dragi Filipoviću, ponovo na Slobodnoj televiziji. Izgleda da ste ostali jedini slobodni u etru Srbije. Pa eto, trudimo se. Hvala što ste odazvali poziv, profesor Abramoviću. Hvala vama. Nešto što je izazvalo puno pažnju javnosti jeste misteriozno i latinično slovo Z na ruskoj vojnoj tehnici u trenutnom sukobu u Ukrajini. Šta je prava pozadina ovog simbola? Pa naravno da je u pitanju Zelenski, ali takođe u pitanju i zadnje slovo abecedne azbuke engleskog jezika. Znači to je i Z za zapad i Z za Zelenskog, odnosno kraj, simbolika kraja, jer vidite, zapad ulazi u fazu dekadencije u kojoj nema ideju odbrane koja može da resurse ljudske, energetske, dakle kompletno stanovništvo, govorimo o Americi i o Evropi, digne na noge, ujedini u istoj ideji i da se suprotstave onome što je uvek bila invazija sa istoka. Govorimo o Džingis Kanu, govorimo o Atili, nekada. Vrata naroda između Kavkaza i Urala. Ta su vrata naroda sada otvorena, ali su otvorena na visokotehnološkom nivou. Dakle, Zapad je dao svoju tehnologiju istoku, posebno Kini, i sada trpi posledice toga. Jer dao je, dakle, sredstva, alate, oružje, a nije uspeo da svoju matricu civilizacije prebaci u upravljački sloj Kine, Rusije, Indije, Azerbejdžana, Kirgizije, Srednje Azije. I to je jedan ogroman problem sada za Zapad, u stvari gubi. Znate, Lenin je u svojoj knjizi Imperijalizam kao najviši stadijum kapitalizma, pošto smo tri puta polagali marksizam, mislim, moja generacija, doslovno rekao ovako: kapitalista će ti prodati oružje kojim ćeš ga uništiti. Eto, to se zapravo desilo. Jer ta žeđ za profitom i to da je važni novac od toga da li će on da svoju sobstvenu moć otuđi nekome ko je u stanju da mu plati, dovelo je u stvari do toga da imate jednog potpuno senilnog čoveka, jeli Bajdena na čelu Amerike, da imate jednu nesposobnu birokratiju na čelu Evrope, koja nije u stanju ni da se odluči hoće li biti rata, neće li biti rata, šta će da rade, da li da imaju vojsku, da li da nemaju, da li da prime Zapadni Balkan, da li da ne prime. To je jedna kunktatorska birokratija koja okleva u svojim odlukama i u suštini je pokvarena u smislu da misli da je lukava, a u stvari je pokvarena toliko da će u odnosu na neke jasne napore istoka da osvoji ceo svet, izgubiti. Oni zapravo gube taj svetski rat i to je na očigled svih. Jer znate šta, ako su oni hteli da brane Ukrajinu, pa onda je trebalo 1000 američkih vojnika staviti na granicu prema Rusima, Donjecki, ne znam šta, gde je granica trenutno bila Ukrajine, pa ne bi Rusi pucali na Amerikance. A ova priča preko medija i to smo čuli 1956. godine, kada je Hruščov, da kažem, uradio isto, invaziju Mađarske, gde je Imre Nagy proglasio demokratiju i hteli su da izvuku Mađarsku iz istočnog lagera tadašnjeg Varšavskog pakta. Međutim, šta se desilo? Dogovorili su se Rusi i Zapad da Mađare ostave na cedilu. Ali kako su se ponašali Zapadnjaci? Krajnje licemerno, kao i sada. Dakle, pomagali su samo etarski, odnosno preko medija, konkretno preko Radio Slobodne Evrope tada, 1956. godine, tako da su se ovi fanatično borili i u suštini su omogućili Rusima da do kraja likvidira taj deo Mađara koji je hteo da se suprostavi na život i smrt i koji je bio za slobodu Mađarske. To isto sada rade. Oni u stvari produžavajući taj rat i produžavajući tu lažnu propagandu pomoći u suštini, oni de facto izdvajaju te skupine ko će se bore do kraja i pomažu Rusima da to sve likvidiraju temeljno. Mnogo temeljnije nego da se ovi drugi dan predali, pa onda ne možda ubijate, onda šta sad? Razumeš, morate i one fašiste da ostavite u životu, ovako to neće morati.
Mislim, fantastična jedna. Ta Radio Slobodna Evropa je govorila, dolaze ogromne količine hrane, ne znam, municije, ne znam, bacača raketnih, ono, Mađarima, ništa od toga nije stiglo 56. kao što ništa od pomoći sada zapadne nije stiglo ni Ukrajinu. Stiže u Poljsku. Jer su se Rusi i Amerikanci očigledno dogovorili da blokiraju Evropu, da ponovo okupiraju Evropu. Tako da sad američka vojska ulazi u, na primjer, Poljsku, ući će naravno i u Bosnu, već je ušla, prema tome to je sve dogovor. A sad kako su, recimo, to je interesantno, kako je Lavrov dao znak Zapadu da nema nameru da pomaže Republiku Srpsku u secesiji od Bosne i Hercegovine, pa tako što je obaveštajna služba uredila da se lažna ikona, odnosno ikona koja je ukradena iz Ukrajine, znači lažni poklon, da Dodigu, da to da Lavrovu. Pa su onda oni vratili poklon. To je u celoj, da kažem, diplomatskoj praksi istoriji, to se čita kao pustili smo ih niz vodu. I naravno da će ovi da uzmu svoj deo, ovi će da uzmu svoj deo Ukrajine, jer oni smatraju da Ukrajina kao zemlja i ne treba da postoji, možda tako nešto veličine Andore ili Monte Carlo, ali pošto su to Poljaci, to su Litvanci, tu ima i ovaj Moldavija, recimo, šta je to, kakva je to zemlja. Tako da su oni to 1989. godine u Malteškom memorandumu sve precizirali. Postoje mape tu. Ja sam video mape, ali ne mogu setim, video sam 1993. godine za nas, ali nisam video ovaj, za Ukrajinu, nije me interesovalo ništa osim naše situacije, i tu su oni tačno odredili gde će biti granica. Očigledno će Dnjepar biti ta granica između ruskog dela Ukrajine i zapadnog dela, jer intencija svetske vlade jeste da se prave nacionalne države. Tu je, Ukrajinci kao narod, to ne postoji, to su ili Poljaci, ili Litvanci, ili Rusi, mislim, kakav je to narod. Tako da oni u stvari prave sada isto što je kod nas urađeno. Potpuno ista stvar, prave u stvari jednu novu kartu Evrope, pri čemu je pitanje da li Evropa može bilo šta da učini. Po mom mišljenju, ne sa ovim rukovodstvom koje ima, a to je prvo, Nemačka je okupirana, jeli, mislim, Angela Merkel je došla, ona je radila za Štazi, njen otac je bio profesor Putinu istorije religija, bio je pastor, sad ona iz istoče Nemačke dolazi u zapadno, tu zauzima glavno mesto i ne može niko da se oslobodi 20 kusur godina. I kompletna, u stvari, ta cela Štazi postava od oko 500.000 agenata, sad je okupirala u stvari celu Nemačku, uzeli su zapadnu Nemačku, ušli u Bundestag. Ja ne vidim šta tu nije jasno. Tu je potpuno jasno da je Nemačka u stvari pod ruskom okupacijom, a da ima i nekih američkih vojnika koji, ono, ništa, drže oružje, što kaže, čiste puške i pištolje, i onda izađu u grad tamo da se napiju i vrate se. Ali ko drži nemački mozak? Pa onaj ko je osnovao Nemačku 1871. godine, osnovana Nemačka, a 1861. godine Bismarck dolazi iz Sankt Petersburga i kreće ujedinjenje nemačkih provincija, i na kraju Nemačku osnivaju gde? Pa u Versaju. Znači, nije u Berlinu osnovana Nemačka, nego je proglašena u Versaju. A zašto? Zato što nikad nije bila prava država. To je u stvari jedan zbir država koji mogu bilo kada da raskinu taj savez. I od početka je Ruska imperija insistirala na Nemačkoj, na stvaranju Nemačke kao tampon zoni prema Francuskoj. Njih je napao Napoleon 1812. a 1871. se stvara Nemačka. Posle ovaj prusko-francuskog rata gde Bismarck pobeđuje, ali opet s druge strane interesantno, ko je tada u Francuskoj? Napoleon III, koji je isto ruski čovjek. Napoleon I je engleski, a Napoleon III je ruski. Tako da mislim da su oni od početka, od Petra Velikog, imali tu ideju osvajanja Evrope, a naravno i ostatka sveta, Evropa je glavna, i da su oni sada u tome potpuno uspeli, jer se vidi da kad naiđe ruski tenk, to niko ne sme da zaustavi, pa to je valjda svakome jasno. To ne sme ni NATO da zaustavi, ne mogu i Ukrajinci da vrište i da bacaju, da kaže, molotovljeve koktele. Opet, pazite, molotovljeve koktele, znači ruski koktel, baca na ruski tenk. Pri čemu Zelenski? Pa prvo, on je...
On je ovaj glumac koji je u seriji na ruskom odigrao predsjednika Ukrajine pa postao predsjednik Ukrajine. Pa zašto je igrao kao nacionalista i fašista tu celu seriju na ruskom? I uzgred budi rečeno, znači Zelenski jevrejin, Putin jevrejin, znači gde će da se postigne dogovor. Mislim, nije to pravi dogovor, nego ovi treba da pristanu da stane rat, to će biti u Jerusalimu. Jer, pošto jevrejsko, to je građanski rat praktično jevrejskog vođstva između ruskog puka i ukrajinskog puka. To su, u stvari, narod strada, a ovo rukovodstvo se samo na televiziji komunicira na televiziji. Pa kad neko izađe iz te šeme pa pokuša nešto da uradi, one ga ubiju na licu mesta, kao ovaj pregovarač što je bio ukrajinski. Tako da nema to. To je jako precizno jer se radi o dogovoru velikih sila, znači Amerike i Rusije, i to nema nikakvog mrdanja, pri čemu engleska politika je išla i tada uz američku, jer Margaret Thatcher nije bila na Malteškom memorandumu kad su ga potpisivali Gorbačov i otac Bush, stari Bush. Znači da je Engleska izbačena iz reda velikih sila. Sledeći možda uđe Kina, ali Engleska neće da uđe više nikad. Znači Amerika je zastupala tada, znači Bush je zastupao, mislim, Englesku. To nije bilo tako na Jalti, to nije bilo tako u Potsdamu, to su stare konferencije gde bi uvek Churchill. Jeli? Pa posle Clement Attlee. Da li možda svetu preti ta globalna energetska i ekonomska kriza, profesor Babić? Pa, duboka država, prvo treba reći kad se kaže svet, šta je uopšte svet? Svet to je jedan hijerarhijski sistem upravljanja planetom Zemljom koju je omogućio Nikola Tesla svojim patentima iz 19. veka, znači bežični prenos signala i energije, bez toga nema svetske uprave. I takođe daljinsko upravljanje, veštačka inteligencija, vidimo dronovi su već uvedeni u ratno stanje. Mobilni telefon i kompjuteri, oni povezuju apsolutno milijarde ljudi, znači ne samo upravne strukture, nego milijarde ljudi. Tako da možemo reći da je ta duboka država o kojoj se priča, to su milijarderi. Međutim, oni su sada na udaru jer je izmišljen, kriptovalute su izmišljene u stvari kao faza ukidanja novca. Jer je to novac koji je potpuno odvojen od rada i od robe. Znači, virtuelni novac koji, međutim, može da se pretvori u rad i robu. Znači, pretvorite Bitcoin u euro ili u dolar, pa kupite auto. Ko je to dozvolio, ko je to omogućio? Ko je toliko snažan, dakle, da federalnim rezervama, Deutsche Banci, Trežori Engleskoj, Francuskoj nacionalnoj banci, ko to može da naredi, da oni sad kažu da za virtuelni novac, znači za neke elektrone iz kompjutera, oni daju svoj papirni novac koji je pokriven zlatom, koji je pokriven radom, koji je pokriven robom i za koje to možda kupite dvorac u Francuskoj, na primer, za Bitcoin. I nijedan francuski bankar ne sme da kaže neću da prodam, ne dam. Ko je to? Znači, postoji itekako svetska vlast uspostavljena. To je duboka država, to su milijarderi, na njih je sada udar. Ovo je udar, mislim, ova pandemija je bila udar na ekonomski sistem i Evrope i Amerike i to vrlo uspešan. Znači, istok je profitirao i Kina, i Indija i Rusija, oni su otišli gore. A sada se pokazuje da oni ni vojno ne smiju ništa da urade, jer je vojska ispod duboke države. To je plitka država. Plitka država je vojska, policija i političari. Onda imate duboku državu, to su milijarderi, ljudi koji rade sa novcem, a onda od duboke države imate dublju državu. To su službe i obaveštajne službe i religijske organizacije koje su sada prilično izmešane, jer su sve religije, da kažem, uz određene vladajuće režime, i Ruska pravoslavna crkva, i Srpska pravoslavna crkva. To je sve sraslo sa režimima, to više nisu stvarno verske organizacije. I onda imate tu najdublju državu. Najdublja država je ezoterijska, to je ono što zovemo svetskom vladom. To su ljudi koji generišu ideje.
Znači, ideje kao jedan oblik kosmoloških zakona koji u ljudskom društvu se sprovodi nezavisno od ljudske volje, kao što se sprovodi zakon gravitacije, na primjer, nezavisno od ljudske volje. Eto to. Ta najdublja država, to je ta svetska vlada, difuzna, gde može svako da bude član ukoliko ima određeni nivo ideja. I evo ja, da kažem, kao član te svetske vlade, nastupam javno, jedini koji nastupa javno, inače drugi se kriju, a razlog za to je što su Srbi novoizabrani narod. Jevreji su završili istorijsku misiju, a sad mi zbog Tesle i zbog ujedinjenja sveta prelazimo iz faze informatičkog društva u fazu naučne duhovnosti i u stvari zauzimamo svet. To znaju Rusi, to znaju Kinezi. Zapadu to nije još do kraja jasno, jer oni su strašno materialistički orijentisani i pragmatisti, znači interesno fokusirani. I oni misle da je jako važno da se to materijalno sačuva. Isto tako misle, i zato su počeli ratove, ne znam, u Afganistanu, da se materijalno uništi, da se njihovo sačuva, a da se tuđe uništi i da je tu suprematija. Međutim, više takva situacija nije u svetu, jer je uspostavljeno globalno informatičko društvo gde sada se prelazi na nivo naučnih ideja, ali to nije ova nauka iz CERN-a i ova, da kažem, lažna zapadna nauka, nego je to istočna nauka skrivena koja će biti uskoro manifestovana i jedini zapadni naučnik koji ima spiritualni nivo, koji to priznaju na kraju krajeva, Indusi, Vivekananda, pismeno priznao, potpisao, da je Tesla u nivou indijskih avatara i bogova. E, njegovo poreklo, baš o tome govori, znači poreklo u smislu da on jeste čovek od krvi i mesa koji živi, ali da ima, da kažem, tu matricu duševnu i duhovnu koja je daleko, daleko iznad bilo kog drugog naučnika na zapadu, koji su u stvari visoko kvalifikovani majstori. Talentovani, vredni, pametni, obrazovani, ali nemaju spiritualni nivo, znači nisu u vezi sa centrom emanacije tvorca iz koga ide celokupni materijalni svet. Tesla je u stvari bio taj koji je oduhovio tehnologiju. I to je sada nova faza u kojoj će se ići. Tu moraju Srbi to da rade. Zato ja mislim, nemam razloga da se krijem uopšte, govorim potpuno javno. Da li možete za naše gledalce da objasnite šta se to nalazi na stolu ispred vas? E pa evo ovako, ovo ovde to je knjiga Alekseja Rikova, Rusa, Tesla protiv Hitlera i Staljina. Šta se hoće reći? Pa Hitler, kao što znate, imao tu ideju osvajanja sveta, umetnik, jeli, neuspeli slikar, pa onda daj, ceo svet će biti njegova slika. E, a Staljin je teo, to je bio drugi Džingis Khan, u stvari, on je teo da ima veću imperiju Džingis Khana. Međutim, nikada to nije uspeo, jer je 26 miliona kvadratnih kilometara Džingis Khan, a Sovjetski savez 23 miliona, tako da ni a Evropu, to malo što je zauzeo, to nije, to je mali dodatak, jer to nema ni milion kilometara. Sve ove zajedno, mislim, od Poljske do Bugarske i Albanije, to je sve sitno. Tako da je mu uvek ostala ta ideja. E, a šta Tesla njima nije dao? Pa nije im dao tajna oružja da osvoje svet. Vrlo jednostavno. I zato je napisana knjiga, to iz ozbiljnih arhiva ruskih, ne samo KGB-a, oni kažu KGB. Međutim, nije u pitanju KGB, jer Rusi imaju te vanpolitičke institucije koje se bave bezbednošću, koje su čisto stručne. Znači, oni nemaju ideju nacionalne odbrane i tako dalje, nego ideju u stvari nivoa saznanja. E, oni su shvatili da je Tesla toliko bio izvan svih da kad je njima on nije dao oružje. Iako je bio, pazite, Tesla je 36. i 7. bio u fabrikama Škoda, radio sa Mario Mošić, radio okultnu tehnologiju sa društvom Vril, ali antigravitaciju, ne oružje. Znači, radio sam, a to nije u tom trenutku bilo moguće da se upotrebi u ratne svrhe. Nema veze što leteći tanjir ide on gore, dole, meni može nešto da izviđa, ali to je bilo. Mislio sam na uređaj ispred vas. A uređaj je sledeći. Uređaj, vidite, to je isto deo teslijanske, u stvari, vibracione medicine,
koja ima perspektivu da bude svetlosna regenerativna medicina, znači DNK je u stvari jedna antena od 2 i nešto metra, oko DNK naše nalazi se elektromagnetsko polje, to je u stvari naša duša. Duša je direktno elektromagnetsko polje oko DNK, to je u stvari etar, luminoferozni etar, znači duša ima svetlosnu strukturu, etarsku strukturu i ovaj aparat, Solaris, zašto se zove Solaris? Zato što ide, šeta po svim frekvencijama našeg sunčevog sistema, planeta, znači od sunca, meseca i tako dalje, sve planete sunčevog sistema. A zašto? Pa zato kad se čovek rodi, onda imate konstelaciju planeta, znači to su periheli i aheli, to je udaljenost kraća i duža od sunca, kad se to podeli određenim brojem, vi dobijete skraćene talasne dužine koje mogu da se zvučno odsviraju, znači to između 16 Hz i 20.000 Hz, da mi možemo da čujemo. Tako da planete, ceo sunčev sistem u trenutku čovekovog rođenja, to je muzički horoskop u stvari, to je vaša matrica, ta muzička, ona svira ili u stvari jedan templet ne samo zvučnih matrica, nego i elektromagnetskih, dakle i prostornih i svetlosnih. I tako da ceo sunčev sistem svira određenu melodiju. Ovaj aparat sada ide po svim frekvencama sunčevog sistema, a ono s čim ste vi rezonantni bira iz tog opsega, bira vašu kompoziciju, vašu muziku. I ja to vrlo često, to je inače utiče na reparaciju, mislim, duše, raspoloženja, jako dobro, pravi polje od oko 2-2,5 metra, tako da savršeno deluje. Zašto? Zato što kad ste se rodili, tad ste bili najsnažniji, najsrećniji, najsvesniji, najpametniji i najmlađi. I onda ovo se vraća u to bebeće stanje koje u stvari ima izlečujuće dejstvo, izlečujuću moć. Šta možete više da nam kažete o vašoj teoriji vremena, profesore Abramoviću? Teorija vremena koju sam se bavio 35 godina, zasnovana na jednoj prostoj činjenici da čovek otkako se rodi pa dok ne umre uvek živi samo u sadašnjosti. Znači, postoje jedino, isključivo jedno vreme, a to je sadašnje vreme. I da je Newton pogrešio kada je rekao da apsolutno vreme teče neuznemiljavano bilo čim drugim. To je u njegovom delu principija matematika, da je i zakon gravitacije formulisao i šta znam. Međutim, jeste tačno da postoji apsolutno vreme, ali ono ne teče. Ne teče vreme, nego se menja prostor, masa i energija. To sam ja, kad sam shvatio, onda sam krenuo da se bavim matematikom vremena i fizikom vremena, s tim što sad spremam neke eksperimente koji treba da pokažu višak energije, znači veći output od inputa, energetski, i takođe, ovo drugo sam već i postigao, napravio, da se napravi vremeplov. Vremeplov je jedno u stvari složeno elektromagnetsko polje specijalne matematike u kojoj vi stavite objekt i u odnosu na referentno vreme oscilovanje ovog objekta potpuno promeni okruženje. Jer vi ste u ovom trenutku kao individua ili kao objekt bilo kakav, vi ste u stvari sinhroni sa okruženjem. Ako promenite oscilaciju, nećete više biti sinhroni sa okruženjem. Tako radi i satovi, ali u suštini tako radi i najobičnije to interno vreme. Interno vreme je vreme prostora, masi i energije. Apsolutno vreme je stalno sadašnji trenutak i njegova fizička konstanta je nula. Stanite pred ogledalo i stojite 50 godina. Svi ćete se promeniti, ogledalo će se promeniti. Naravno, nećete sebe poznati posle 50 godina ako ste stali sa 2 godine, recimo, života. Međutim, vreme će uvek i jedino biti sadašnje. To sam shvatio kad sam čitao Heraklita. Kaže Heraklit, kad god uđeš u reku, ulaziš uvek u neku drugu reku. Pa ti zaista ulaziš uvek u drugu reku, ali uvek u isto vreme, u sadašnje vreme. Ne možeš da uđeš u neko drugo vreme. I kad bi putovali, recimo, u vremeplovu, na primjer, u 12. vek, vi bi bili u sadašnjosti 12. veka. Opet u sadašnjosti. Znači, postoji sadašnjost i ništa drugo. I to je u stvari zakon kontinuiteta, to je osnovni fizički zakon i glavna konstanta je nula, jer je sadašnji trenutak nemerljiv. Znači, jedino ga možemo obeležiti sa nulom, ne možemo sa jedinicom. I moja teorija vremena sada treba zapravo da
da predstavlja, znači hipoteza vremena uneta u fiziku, treba da bude osnova te nove faze razvoja čovečanskog znanja, a to je naučna duhovnost. I to sam ja shvatio od Tesla. Tesla je napravio vremensku tehnologiju. Zašto vremensku? Pa zato što je sve kod njega rezonanca. Čim je rezonanca, to je istovremenost. Nemate fizičku interakciju bez istovremenosti. Ono što nije sinhrono, nema, se promašuje u vremenu i nema dejstvo međusobno. Tako da je Tesla napravio vremensku tehnologiju, a ja sam sad napravio u stvari teoriju Teslinu te tehnologije koja nedostaje, koju on nije uradio, ne zato što nije umeo da je uradi, daleko od toga, nego je smatrao da je to nepotrebno i da čak nije ni dobro da je uradi, jer bi to objašnjenje nekim zlim ljudima dalo mogućnost da to koriste za destrukciju, za disharmoniju, kao oružje. Ne, nego onaj ko bude shvatio njegovu tehnologiju, a znači i mora da bude i visoko moralan čovek, e, taj će imati mogućnost i da napravi tu teoriju. Ja ovo ne hvalim sebe, nego je osnovna stvar u tome da vi, ako nemate više moralne principe, vama je ezoterijsko znanje kosmosa zatvoreno. Zato jesu to hermetičke studije. Vi da prodrete u ta viša znanja, vi morate biti dobri. Znači, rukovodite se harmonijom i zlatnim presekom, znači nekim osnovnim matematičkim elementima generičke matematike koja proizvodi stvarnost, ne ove ljudske invencije, opisne matematike koja je vrlo komplikovana i netačna i koja samo opisuje to što vidimo i nikad nema taj opis do kraja, uvek je to aproksimativno. Generička matematika je matematika prirode, znači ono što je tvorac kao matematiku dao prirodi, to je ono što proizvodi ceo manifestni svet. A ono što mi izmišljamo, to je matematika za ispite i za fakultete. To nije prava matematika za prirodu i za rad u laboratoriji. Da li se možda pojam budućnosti uklapa u vaš projekat VBPO-a? Kako da ne? Pa vidite šta, znači stalno imate jedno isto vreme, to je sadašnje. E sad, interna vremena kad se poređaju u neku vrstu redosleda, poretka, onda imate, recimo, elektromagnetni spektar. E sad, kakav je zakon sinhroniciteta, odnosno vremena, u elektromagnetskom spektru? Pa tako što razne talasne dužine nisu sinhrone jedna u odnosu na drugu, nego je talasna dužina u stvari interno vreme tog talasa i talas, nema veze, neki radio talas od 100 metara, on u isti mah postoji, dakle, beskonačnom brzinom ili u nultom vremenu na celokupnom prostoru od 100 metara. A ovaj drugi postoji od 2 angstrema. Oni nemaju isto interno vreme. Ovo interno vreme ima 100 metara, ovo ima 2 angstrema. I oni mogu, recimo, kad imate dva laserska zraka, samo da nisu iste frekvence, pustite ovako, pustite ovako, oni prolaze jedan drugog, ne primećuju zato što su to emisije u raznim vremenima. E sad, u elektromagnetskom spektru, visoka frekvenca, kratka talasna dužina, prošlost, niska frekvenca, duga talasna dužina, budućnost. A sadašnjost je bilo gde, koju god talasnu dužinu da uzmete, to vi odredite u stvari lokalnu sadašnjost. Sve kraće dužine su prošlost, sve duže dužine su budućnost i mi možemo na taj način da kontrolišemo i manipulišemo vreme određenog objekta. I to je ono što se i dešava u kosmosu. Međutim, kako nikakve hipoteze vremena nema u fizici, naprosto vreme je ono što vidimo na satu, što uopšte nije tačno, mi na satu vidimo skazaljku koja se kreće, ne vidimo vreme, nemamo mi čulo za vreme. Prema tome, fizika ne može, prema toj ideji, to što vidimo na satu, to je od reči do reči citat Einsteina. Vreme je ono što imamo na satu. Ja mislio da je vreme mereno i da je u stvari od jedne do druge pozicije u prostoru se menja lokalna sadašnjost. Znači, vi i ja nemamo istu sadašnjost jer se ne poklapamo. Međutim, to naprosto nije tačno. Nego je sadašnjost u stvari u svim pozicijama prostora, svuda isto vreme, sadašnjost u ovoj sobi i na Mesecu i na Andromedi i preko puta ulice, svuda je sadašnjost. E, druga je sad stvar, što smo mi od prostora masi i energije, pa naša se interna vremena ne poklapaju, tu počinje sad matematika vremena među tim objektima.
ali ne univerzalno. Univerzalno je svuda sadašnje vreme i u tom smislu ja mislim da je ključna, u stvari tako sam je nazvao, ključna fizička konstanta, to je u stvari temporalna konstanta nula. I to je glavna fizička konstanta. Tako da budućnost je inače u običnom životu, kad izađete i gledate zvezdano nebo, vi gledate direktno u budućnost, to je tajna astrologije, zašto to ima veze s nama. A kad gledate prema atomima, vi, znači prema mikrosvetu, čovjek je između neba i mikrosveta. Kad gledate između, on ima vrlo visoku rezoluciju, zato što su male talasne dužine, kratke, vi gledate u prošlost, a ono ima jako nisku rezoluciju i vamo izgleda to nebo, da su to neke tačke energetske i šta znam. Zamislite recimo kada bi sada počela ta rezolucija da se povećava nebo, op, znate šta bi se desilo? Mi bi dobili klasičnu sliku kao ovo, znači kada bi u stvari povećali rezoluciju. Ili kad bi smanjili rezoluciju ovog stola, videli bi mi isto što vidimo na nebu neke tačkice energetske. Tako da, budućnost i prošlost, to je direktno u stvari nešto u što smo mi uključeni, ali ne razumemo to, jer naša nauka jednostavno nije na nivou da to shvata i neophodno je da unesemo hipotezu vremena da bi dobili u stvari vremensku tehnologiju koja nam omogući i beskrajnu energiju, ali i naravno, da kažem, vladavinu veštačkom inteligencijom na višem nivou algoritama koji su harmonični u odnosu na pojedine sisteme. To je vrlo važno. Dakle, mi imamo jednu višu svest i etiku koja govori o harmoniji, o saglasnosti, o sinhronicitetu, o kontinuitetu i samo tako možemo da dignemo etiku na nivo koji je neophodan da bismo prodrli u saznanje osnovnih kosmičkih zakona Božijeg dela. Boga tvorca saznati nećemo, mislim da to nije ni potrebno, ali Božje delo možemo, dat nam je um. I u stvari nauka se jedina bavi božanskim zakonima koji su neprekršivi, a sve druge ljudske delatnosti, znači religije gde imamo naše predstave Boga, jedni imaju ovakvu, drugi onakvu predstavu, ili recimo pravne nauke, ili na primer politička pravila društvenog života i tako dalje. To je sve nešto što je čovek izmislio i to se krši non stop svaki dan, ali prekršite vi zakon poluge. Mala poluga ne može da se prekrši. Pa to je onda zakon koji je dao Bog. Znači, nauka se isključivo bavi božanskom etikom. Zašto? Jer Bog daje zakone koje pokrivaju sve posledice, i dobre i loše. A mi sad imamo izbor, naš izbor u okviru našeg malog, da kažem, energetskog resursa i resursa snage, mi imamo sada izbor da saznamo taj zakon i onda samo koristimo povoljne posljedice za nas, znači koje su harmonične, ne disharmonične, ne da idemo na dekompoziciju sistema, nego na očuvanje sistema u kosmičkom okruženju koji je takođe vrlo promenljiv, ali mi možemo te promene da kompenzujemo i tako održimo, recimo, fizički sistem čoveka neograničeno u životu, ne znam, hiljadama godina. I to je ta medicina vibraciona. Ovo je početak te medicine, ovaj mali aparat. Zahvaljujem na odgovoru, profesore Abramoviću. Možemo polako da se prebacimo na naše dnevno-političke teme. Kakva bi trebala da bude pozicija Srbije u novoj globalnoj podeli karata? Srbija bi trebalo potpuno da pređe u jedan novi nivo funkcionisanja i da shvati da je i u idejnom smislu i u smislu populacije koje se ovde rađa, ovde se rađaju specijalna deca koja su u stanju da bolje shvataju matematiku, znači govorimo o generičkoj matematici prirode, sa jednom ugrađenom matricom filozofskom, pošto na Balkanu je stvorena zapadna civilizacija, mislim ovo Grčka i mi, to je sve jedno isto područje i mi čuvamo u stvari tu prirodnu matricu i ta prirodna matrica je primenjena u Teslinoj tehnologiji. Tako da Srbija danas bi trebala se bavi samo Teslom, to jedino ima smisla. Mislim, Teslom ne u smislu čovekom Teslom, nego tim idejama, jer naša najbolja škola je matematička gimnazija, mi imamo 50 čistih matematičara danas u mozgu, recimo, Velike Britanije, u bankarstvu, na berzi, u vojsci, u institutima, na univerzitetu. Mi praktično imamo, da kažem, kontrolišemo sinapse
Britanskog poluostrva i njih, a toga ovde uopšte ljudi nisu svesni. Naravno, oni to ne mogu da rade na nacionalistički način, mislim ti ljudi. To je da nivo matematički, znači nivo daleko apstraktniji i više svesti. Mi moramo ovde da omogućimo prirodno okruženje za takve ljude i da oni se osete zapravo ovde prihvaćeni. Znači da im damo i onaj emotivni nivo. Astralni nivo, vozilo astralnog nivoa je emocija, vozilo mentalnog nivoa je intuicija. Intuicija se ovde razvija, ovde se razvija i specijalna znanja, ali emocija je na jako niskom nivou jer je uperena na srednji vek, jer mi ovde sanjarimo snove koji su tim ljudima strašno, koji su na višoj vibraciji, izuzetno neprijatni. Znači, proglasiti, Srbija nema granice, zatim ovde samo imamo organsku poljoprivredu, koja to mi je najskuplja, tu bi najviše para zaradili, lajde dobro. Amerikanci kupuju šta god, hoćete samo da je organsko i ne pitaju za cenu. Druga stvar, to govorim ovako usputno, ekonomski, znači nije to nešto što je sad moja fantazija. Uvozimo krompir iz, evo idite u tempo, pa pitajte odakle je uvezeno povrće. Krompir iz Holandije, koja je slana močvara, Holandija, kriptodepresija, mislim, ne mogu da isuše slanu vodu sa livada. E, tu mi uvozimo krompir, onda uvozimo iz Francuske kao neki fini krompir, koji ako ostavite, recimo, mesec dana, to se pretvori u neko biće, u nešto neopisivo. E, a ne, naš krompir iz Ivanjice, e, to ne može. Čekajte, mi u Vojvodinu uvozimo krompir, uvozimo razne paradajz, čeri paradajz iz Italije, pa sad iz Albanije. To kažem usput, zato kad bi mi zatvorili, da kažem, naš poljoprivredni sistem i proizvodili samo hranu visokog kvaliteta, mi bi direktno napravili viškove kapitala. Jer kad ne uvozite hranu, mi uvozimo jako mnogo hrane. O tome se rad, tu je što... Jer, na primjer, ajde, jedan čisti podatak. Evropska unija je za 20 godina dala 3 milijarde bespovratno nama. Znate koliko je izneto para za isto to vreme preko banaka koje nisu naše, nego koje služe inostranstvu. Vi kad nemate bankovni sistem, onda ceo profit od privrede ide napolje, ide vlasniku bankovnom sistemu. 100 milijardi. 3 milijarde su nam poklonili, a uzeli nam 100 milijardi. Je li neko normalan ovde? Mislim, to su zvanični podaci, a ovo ništa ne izmišlja. I to znaju ljudi. Prema tome, Srbija prvo, naravno, mora da dođe neka svesna vlast. Ta vlast nije to nikakva svesna opozicija, kao opozicija. Mi nemamo uopšte nikakvu opoziciju i drugo, sve naše stranke hoće samo da dođu na vlast. Znači, nemaju nikakvu ideju, nikakvu ideologiju, nikakvu svest, nikakav program, nego hoću na vlast. Mislim, najprimitivnije, pa to je na nivou, to nije čak ni rodovska zajednica, to je nivo horde. To je ono prvobitno, ima toljagu i hoće na vlast, a nema toljagu, pa zavidi onom što je na vlasti koji ima toljagu. Mislim, ovo je sve skandalozno. Nego, treba ovo očistiti potpuno, ceo ovaj upravljački sloj. Ja se nadam da će ruska vojna služba to da shvati, jer general Ivašov, koji je napisao knjigu Zabranjeni svet, on je visoki teozof. E, mislim, ako bi odavde krenuo neki ozbiljan impuls, oni bi nam pomogli da se oslobodimo ovih, nazovi komercijalista koji u stvari pljačkaju ovaj cel. Kad neko kaže da je ekonomista, ja više s njim ne razgovaram uopšte, ili menadžer. To, mislim, kakav je to fakultet uopšte, fakultet za krađu. Pa znate šta je rekao, evo, Karl Marx, u zakonu vrednosti, kaže, ako se u razmeni roba pojavi višak, neko je neko pokrao. A dozvolite, u svakoj razmeni roba osnovni zadatak jedne i druge strane je da ostvari višak. Pa dajte, sklonite taj sloj ljudi koji u stvari uništava normalan život. To će se naravno i desiti. I dakle, mi možemo, organska poljoprivreda, duhovne institucije, Tesin centar, univerzitet, ima 37.000 naučnih dokumenta, da ponovimo te eksperimente. Pa ima eksperiment, Tesin, eno ga u muzeju, tamo u naučnoj dokumentaciji, ja ga čitao. Evo šta. Ovako, zaustavljanje radioaktivnog raspada radijuma i izotopa urana. Pa čekajte, zamislite to da se uradi, pa da uspe, da kaže da se proveri, a Tesla je vrlo pouzdan, nikad ništa nije rekao da nije probao, to je probao on, znači uspelo, pa zabeležio. To da se uradi, šta vi imate? Pa imate rešen nuklearni otpad, čoveč.
a ne da se nuklearni otpad iz Ukrajine ovde melje i u željezari ovde spaljuje u Smederevu, pa je pre neki dan, ako se sećate, bila ova žuta kiša. Kakve Sahare? Pa ja sam sa Strugolićom. To je magnetično, pa kad to je iz Smedereva, kakva Sahara? Gluposti. Pa taj Sahare bi trebalo onda celo Balkansko pokak. I drugo u Sahare... I drugo nije tu, iz Sahare bi došao crvenkasti pesak, ne žuti. Ma mislim, nije to, nego tu je onako sve malo i gline i blata i svega. Znate kako naši to lože i u Obrenovcu, oni lože malo i blato. Ali šala na stranu, mislim, to mora se staviti pod kontrolu više svesti. Svesti. Ajde, ne mora ni više. Zdravog razuma i svesti. I to je, po mom mišljenju, jedini zadatak i jedino hitu. Tog trenutka, Srbija, znate u šta se pretvara? U najomiljeniju destinaciju svih pametnih ljudi sveta. Damo odmah azil Asanžu i idemo dalje, mislim... To je tako se to radi. I to uopšte ne bi bilo suprotno najdubljoj intenciji svetske vlade. Ne, tu bismo mi preskočili sve ove, da kažem, teške periode prilagođavanja, prvo da te napadaju virusom, pa onda moraju da shvatiš da novac ne vredi potpuno, da te srube ekonomski, pa onda vojno da te unište, da vidiš da ni vojska ne rešava stvari, pa onda da ti obesmise politiku, jer dovode samo kretene koji su korumpirani i koji lažu non stop. Sve te faze ne moramo da prođemo, možda napravimo bypass, pa Tesla je naš, mislim, mi direktno možda ustabilimo u najviši sloj uprave, i to je ono što ovde na zapadu, to je Sionski priorat, a na istoku to je ova azijska svetska vlada. A evo šta, vlada to već radi. Vidite ovu knjigu, to je kineska knjiga profesora Lija i moja, koja je izašla sada u Kini, nema 20 dana u Šangaju, milioni po primeraka mora, pa to je za njih nije bog zna šta. To je kao ovde da štampate recimo 5000 primer, to otprilike Kina je u stvari teslijanska civilizacija. Da li to mi to ovde nešto znamo? Ne. Nego mi sa najprljavim kineskim firmama poslovo, umesto da poslujemo sa belim lotosom, sa crvenim tongom, sa zelenim zmajem, sa višim društvima u Kini koji naređuju Kini, koji drže Kinu, posebno sa belim lotosom, i da kažemo, ok, mi ovde sada pravimo jednu oazu, jedan model avangardni za svetsku civilizaciju. I Srbija tu ima i dužnost. Ako mi to ne uradimo, pa bit ćemo zbrisani, to će uraditi neko drugi. Jer ideju koju jedan čovek primi pa je ne ostvari, primi je drugi, treći, ideja se ostvaruje, jer to je zakonitost koja onda ide tamo gde je najviši stepen slobode. Trebalo bi da je u Srbiji. Međutim, mi izvozimo. Kogod je ovde pametan, talentovan, zna bilo šta, on je da ide napolje određen. To je strašno. Da, ali kako se onda osloboditi ove okupacione čizme ovde? Prosto, da li će okupatori uopšte dozvoliti taj progres Srbije, o čemu ste pričali? Pa ja lično radim na tome. Mislim, znate kako se to radi? Tako što čovek prvo bude svestan šta treba. Pa to šta treba pošalje onima kao informaciju koji su takođe svesni da to treba, se napravi most. To treba ovoj takozvanoj dubokoj državi, to su ovi koji misle ekonomski, imaju banke itd. I to takođe treba ovim nižim kategorijama koji su, recimo, ne znam, na primjer, naša policija je u stvari kriminalizowana, jel? To je jedna ista, to se vidi sad bez ikakve zadrške, znači to je jedna kriminalna struktura. Onda vojska, ona je svedena na jednu vojnu birokratiju, na mali deo specijalnih jedinica, gde ovi rade neku fiskulturu, penju se, iskaču iz helikoptera, to je besmislica kompletna. E, njima to odgovara, kako da ne? I takođe odgovara domaćoj, da kažem, toj kvislinškoj, izdajničkoj elita, to nije reč koja može da se koristi u tom slučaju, nego ali banda fukara, recimo, tačno, to je to. To je baš i bozu koji se obogatio, to je najniži sloj koji je odjednom došao do novca, e, onda krenuo da maltretira sve okolo, e, to je naša situacija, znači oni, tim ljudima to odgovara. Međutim, verujte mi da postoji ovde jedan sloj mladih ljudi, njih je, sad ću vam reći, oko 35.000, ni to tako ništa. To su svi ovi koji rade u informacijalnim tehnologijama, oni su potpuno drugačijeg uključenja u kosmičko biće, njih ne zanima ovo sve.
uopšte. Mi oko milion hektara ima državne zemlje koja nije niš, pa to da se podeli njima, samo im date urbanistički plan i date kredit, to je, imate novu Srbiju od 100.000 ljudi, a to su mladi ljudi, ekološki orijentisani, koji hoće da prave porodice, čoveče, vi to, i koji rade preko kompjutera, znači potpuno imaju drugačiji, njima je ofis u kući, oni ne moraju nigde da idu, i to je sad pandemija oštro postavila, kogod ne mora da ide, ofis mu je zatvoren. I hoću da kažem, vi imate onda 100.000 ljudi novu Srbiju za 24 sata, čoveč. E sad, umesto toga, mi imamo ove gluposti, medijsku budalaštinu, gde neki ljudi, ne znam, zarađuju na bilbordima, Dačić premijer, kakav je Dačić, mislim, ko su ti ljudi uopšte? To treba da se skloni, ali gde je problem? Problem je u stvari što crkva, veliki deo naroda, zavodi na srednjovekovni srpski mitološki, da kažem, oblik ludila. To je oblik ludila. I carstvo cara Dušana. Dunđer, on hoće carstvo cara, pa to je sramota. Sram ga bilo. Sram bilo te ljude koji u stvari zaustavljaju, mislim ovo, on koji je rekao, meni lično je rekao, mi sada pravimo novu Srbiju, sve slago čovek, ja sam bio zapanjen. Eto, to ne, evo, govorim sad, pa neka gleda, pa neka kaže da nije tako. Ostavljaju ga već svi ljudi, pa ne može da skupi tri čoveka kad dođe negde da govori. Onda glavnog govornika imamo oca Antonija, čoveka u nekoj manti, koga ne priznaje ni crkva, ima pet nekih ljudi, on kritikuje nešto, ali koji je to nivo kritike? Nivo kritike, sveti oci da čitaju sve, ja sam čitao svete oce, pa to je gola kuknjava. Jeste vi čitali hagiografije svetaca hrišćanske? Pa to su sve tragedije. To nema jedna lepa reč, ni o čemu. To je sve strašno. Imate na kraju Isusa koji je raspet na krst. Ama stante ljudi, postoji potpuno drugač, postoji Bog koji ima nacija svetlosti, svetlosne sfere, heruvimi, serafimi. To nema nikakve veze sa patnjom koju crkva zloupotrebljava da bi zajedno sa diktatorskim vladarima kroz hiljade godina vladala jadnim narodom i uništavala taj narod. Mislim, to je sve strašno. Jako da sam ja za teslijansku Srbiju, ali na vaše pitanje odgovor, pa crkva ne da. Tako da ja, mislim, sad pazite, crkva naša, ona je pod Ruskom crkvom. To je, u tome se radi, kako se zove, referent, vojni referent Ruskog sinoda naređuje ovde. Takođe, jedan deo vladika je proengleski, ali manji deo, ovi su glavni. I po Malteškom memorandumu oni određuju oblik države, društveno uređenje i ekonomiju. Znači, oblik države, tu je i vera. Prema to je pogotovo što je ista pravoslavna vera. I oni mogu da narede ovde da crkva izvede 100.000 ljudi i da ovo sve sruši. Ali problem je u tome što je jedan veliki deo naroda orijentisan tako da hoće osvetu. Smatra da je vekovna nepravda bila ovo što su Srbi svedeni, na šta su svedeni. Oni ne vide da su oni glupim potezima, izdajom srpskih vladara. Pa ko je terao kralja Aleksandra da uništi dve države? Zašto nije lepo napravio jednu Srbiju? Šta će mu Hrvatska, šta će mu Slovenija? To je sve Srbi su to uradili. Uključujući i Pupina. Pa Pupin je bio za, oni ga sad slave, a on je u stvari bio za ujedinjenje. To je greška velika. Pa prvo je govorio Karl Bildt o pravoslavlju, mislim, od političara. Govorio Karl Bildt o tome da je pravoslavlje jedan od velikih problema upravo u jedinstvu Evroazije. Što je sasvim tačno, jer rusko pravoslavlje, ono smatra da je pod ruskim uticajem samo dotle, dokle je Kube pravoslavne crkve. E, i u sukobu je sa vojskom. Ovaj rat Ukrajine, takođe, gledano na unutrašnjem ruskom planu, rat između KGB-a, koji je u stvari obaveštajna služba, ili da tako kažem, FSB-a, o ruske pravoslavne crkve i vojske, gde su masoni i teozofi, koji su, dakle, mnogo širi, koji su transnacionalni i koji se bave i naukom i ezoterijom i koji žele, u stvari, da Rusija zavlada čitavim svetom, a ne samo pravoslavnim delom sveta, nego planetom. Znači, imaju tu
planetarnu ideju. I u tom smislu je general Leonid Ivašov nekoliko dana pre ulaska Putinovog, da kažem, ovog, Putinove vojske, to su dve vojske u stvari, mislim, generalska i ova koja sluša Putina. Dakle, on je tražio ostavku ovoga direktno Putina. Svi su se začudili kako. General Ivašov, koji je bio šef generalštaba, ovde je poznat po tome što je on u celu jednu jedinicu tenkovsku iz Bosne prebacio na prištinski aerodrom. On je komandovao tom operacijom i bio je takođe i svedok u Hagu na Miloševićevom suđenju. E, a sada je, ovde je objavio knjigu Zabranjeni svet, koju toplo preporučujem. To je jedna ezoterijska knjiga jednog generala, gde vidite da tamo generali imaju daleko višu svest. Ovde, kod nas, što kažu, kad je neko vojnik, on ovakav, nažalost. E, on je u stvari sada predsednik udruženja oficira Ruske federacije. Znači, to je jedna vrlo ozbiljna organizacija. I o čemu se tu radi? Pa, čim završe ovu operaciju u Ukrajini, Putin mora da ide, jer to je bila operacija čisto pravoslavnog karaktera, a onda dolazi ova vojska koja će sve to da izgladi. Vrlo verovatno da će baš Rogozin da nasledi Putina, tako se priča, vidjet ćemo, sa te vojne strane. I, u stvari, napad Evropske unije na pravoslavlje je dogovoren sa ruskom armijom. Ne bi drugčije to moglo biti. Znači, pazite, struktura ruske nacionalne struje, to je jednim delom, pošto Rusija nije obična, to treba znati, Rusija nije obična država kao druge države. Ona je u stvari klon tajnih službi. Tako da imate ovu civilni deo, to je KGB ili FSB, oni su rukovođeni idejama starijeca iz isposnica. Znači, oni ljudi, sveti ljudi Ruske pravoslavne crkve direktno rukovode jezgrom KGB. A ruska masonerija i teozofi kao ezoterijsko jezgro ruske masonerije rukovodi vojskom. To su ljudi koji se bave naukom. Mislim, a za vojsko je ovde očigledno najvažnija tehnologija, nauka i posebno fizika. E, i onda se oni, da kažem, dogovaraju. Potpuno ista situacija je ovde kod nas. I ovde kod nas komandni centar je ruski vojni centar, a operativni centar je civilni. Ali imate i kontrolni centar koji je takođe civilni. Znači, KGB je kontrolni centar i operativni, a ruska vojska je komandni. E sad, ono što ja pokušavam da uradim, to je da pošaljem signal da ovde nisu svi blesavi, da treba da shvate da postoji jedan broj ljudi koji bi itekako bio u stanju da sarađuje sa višim stepenima svetske uprave i moći, uključujući i Trumpa, koga su takođe isto vojnog protežea rusko-američke ezoterije iz Vašingtona, jer tako on došao na vlast. On je u stvari prošao vojne škole, nikakav on nije privrednik, to su priče, on je vojnik. I hoću da kažem da ukoliko se u tome uspe, i zato ja javno govorim, ne zbog Srba, zbog Srba pokušavam samo da apelujem na svest, nego upravo zbog inostranih centara moći da vide da nisu ovde svi blesavi i da treba da omoguće jednu transformaciju, da kažem, ovog jednog otvoreno govoreći banditskog kriminalnog režima, mora se tako reći, pošto tu nema više područja u kome nema afere kod nas, i to teške afere, ne obične afere sa žrtvama, to je zbilja strašno. E, i laž, ali to nije obična laž, nego to je laž, pa ide drugi sloj laži, pa lažna laž, tako da kad ima više slojeva laži, vi ne možete to da razmrsite nekakvim pravnim sistemom, to vas sve da se uništi. Jedna laž pokriva drugu laž, jedna afera pokriva drugu aferu. Tako je, što znači da morate sve odjednom da sklonite. Što kaže, što je rekao moj profesor filmske režije, Živojin Pavlović svojevremeno, u svojoj čuvenoj knjizi Belina sutra, on je rekao, govoreći o SFRJ, o bivšoj Jugoslaviji, ma znate, kaže, ponekad, kaže, kada autobusu pukne guma, ne treba menjati gumu, nego ceo autobus da ide tamo i tamo. Evo, bliži nas još malo kraj naše emisije, profesore Abramoviću.
Možemo da prokomentarišemo predstojeće izbore, kandidate i koja su vaše očekivanja i da li će postojati neka uloga ruske tajne službe u izbornom procesu koji nam dolazi? Ja se nadam sad 24. će biti u stvari podrška, treba da bude podrška ovome, podrška Rusima, ali to podrška Rusima to je pod B, pod A je u stvari da se onda ovde pojavljuje jedan ozbiljan otpor ovome sadašnjem režimu koji može i da spreči izbore vrlo lako, ukoliko to bude dosta masovno. To je najavio ovaj Mlađan Đorđević koji je, jeli, predstavnik ovde u našem sistemu GRU-a, Ruske vojne obaveštajne službe, pa ćemo da vidimo da li će imati podršku i da će to biti ozbiljno sve shvaćeno. To, evo, za neki dan ćemo to znati. Pa ako to krene kako bi trebalo, onda na to treba i uraditi jedan intelektualni hakerski pokušaj, se nadam da će uspeti, da se celokupno društvo preobrazi tako što će doći neki ljudi koji više svesti i dobri ljudi koji apsolutno žele ne samo dobro srpskom narodu, nego ljudima uopšte. Nadam se da će nam ruska služba u tome pomoći, ali znate šta, oni se ne žure. Oni na nas gledaju sa jednim velikim prezirom, moram da vam kažem. Razlog za to je, i to ne od sad, nego od 1804. Zašto? Pa zato što smo mi konstituisali srpsku državu sa Austro-Ugarskom, sa carstvom koje je propalo. O tome se radi. Karađorđe dolazi iz Austrijske obaveštajne škole i kao frajkor katolički. Vuk Karadžić, on se venčava u katoličkoj crkvi za Austrijanku i štampa bukvar narodne pesme i pripovetke i rečnik u Austriji. Pa što nije otišao u Sankt Petersburg, pa tamo se oženio Ruskijom, pa to isto uradio, da nas oni onda brane. Što bi oni branili austrijsku državu? Mi smo austrijska država. Da ne govorim onda o Milošu Obrenoviću, koji osim ekonomski igra na Austriju, a onda igra politički na Englesku, gde uzima pukovnika Hodžisa. Pobogu, pa je on video da su Engleska i Rusija u stalnom ratu, ceo 19. vek, imate Krimski rat i tako da... Razumete šta govori? I onda Rusi likvidiraju celu dinastiju Obrenović, počiste ovako. Šta da radi? I onda dođu Karađorđevići preko Velikog Orijenta Francuske, koji u stvari služe Rusima za rat. Pa su oni svi i pitomci ruski, na primjer kralj Aleksandar, pa onda knez Arsen, koji je bio otac princa Pavla, to su sve ruski oficiri. A niko to ozbiljno ne proučava. Šta radi naša akademija nauka? Korumpirana do krajnosti. To hitno da se raspusti. To je ono parazitska ustanova najgore karaktera koja zaustavlja filozofiju, umetnost, nauku, čega god se dohvati. To ima tu nekih poštenih lekara i tako dalje. Pa dobri mi lekarsko društvo srpsko, šta će akademija nauka? To ću da kažem. A ovo je društvo koje hitno mora da se najuri u interesu naroda. Mislim da se reformiše univerzitet, da dođu novi instituti. A to možemo jedino ako se promeni, da kažem, sam centar vlasti. E sad, za to naš narod nema snage. Ovaj narod je mrtav, a tu ne pomaže ni reanimacija, ni šokovi, ništa. Narod ne reaguje više ni na šta, jer su ga ovi kao Dunđer, mislim, izlagali 1000 puta, 30 godina i tako i dalje. Njega uzimam kao paradigmatsku strukturu, s obzirom na to šta priča. I hoću da kažem, narod onda jednostavno više ne funkcioniše, ni na šta ne reaguje, apsolutno ni na šta, i glasa za vlast, jer tog Vučića drži, ne znam, drže ga svi, pa kad ga svi drže, i Putin se s njim družio, družili su se i ovim Angela Merkel, ono, pa to znači mi ne možemo, jer ako se mi pobunimo kao što je pod Miloševićem bilo neke nade, to je bila neka probuđena nada četnika, po znacima navoda, da će Srbi konačno biti svoji na svome, da ćemo ekonomski moći da se pomognemo američkim lobijem, srpskim i tako dalje i tako dalje. I našom sposobnošću, koja nije uopšte mala, pa su prevareni do kraja, jer je Milošević kao agent u stvari, i to rusko-američki agent, jer je bio komunista, znači prvo je počeo matično na istočnoj strani, potišao u Ameriku, pa ga tamo Rockefeller vratio kao američkog agenta. Mislim, ludosti neke. I onda šta je on uradio? Pa on je nas uveo u unapred izgubljeni rat da bi slomio kičmu Srbiji, što je rekao Lenin da je neophodno da bi se sprovela revolucija na Balkanu.
I sad vi vidite da mi moramo od nule da krenemo. Mi nemamo ni institucije, crkva nije na našoj strani, crkva je protiv, crkva je na strani izdajničkih režima, kvislinške vlade i jednostavno nemamo drugu opciju nego sada da stvaramo nove ezoterijske od početka bratstva. To što je rekao Andre Malraux, kaže kada istorija prestane da deluje, onda deluje politika svakodnevna, a kada i politika prestane da deluje, onda počinju da se stvaraju tajna bratstva. Mi smo sada u toj fazi, ali treba neko vreme da ta bratstva počnu da deluju. Izračunao sam nedavno da je od svih 8 predsjedničkih kandidata svako od njih dobio po 387.500 evra za kampanju. I to je prvih 40%, a onih ostalih 60% dobija pobednik i recimo onaj ko uđe u drugi krug. Ali ako bude pobednika u prvom krugu, 60% ostalih dobija, znači to je blizu 4,7 miliona evra. Neverovatno. Pa kako da ne? Pa... Kako bih rekao, od početka je tako. Znači, mi smo, oprostite profesore, da. Mi i ja, svi naši gledalci koji gledaju ceo srpski narod je častio predsjedničke kandidate sa blizu 400.000 evra za kampanju. Tako je, a mi smo dobili po 100 evra. Ja nisam, vidite, ja nisam. Vi niste. Ne ukopam se u tu generaciju. Dobro. Mi smo, ne, ja sam i više kao penzioner 20.000 smo dobro. Vi ste dobro prošli. Pa, da. Pa, vidite šta, potplaćivanje opozicije, to radi svaki režim i to je normalno. Jer kako je, treba videti korene, kako je napravljena ovde uopšte... Mislim, zašto ošte država finansira političke stranke, nije mi jasno ušte. Pa ne, ali to je... Ajde, koče... redu kad uđu neko skupštvo, pa neki poslanici, ajde. Ali to uopšte, je... Ne, pa to je, pa zato što je ovde oznana vlast, ovde nije promenjena vlast od komunističke ere. Pazite, Ledeni, ovaj Stanišić, kad je on krenuo da pravi višepartijski sistem, on je svuda u sve partije poslao svoje ljude. Mi danas imamo oko 160 i nešto partija, svuda imate po 3 plate, znači za predsednika, za blagajnika i za sekretara i za prostorije. Je li tako? E, šta to znači? Znači, vi sa oko 500 plata kontrolišete kompletan partijski život u Srbiji. E, sad ima ovih stranki koje su malo, da kažem, poznatije, e, pa oni dobijaju malo više. Boško Obradović se jako bunio dok nije dobio novac. Kad je dobio novac, sada već, onda hoće na izbore. Jer, pazite, to što uopšte opozicija pristaje na izbore, pa to je van pameti potpuno pristati u ovom slučaju, pa to je van pameti. Tu se vidi da su svi primili pare. E, a naravno, što kaže predsjednik Vučić, kaže, para ima, ali me nemojte pitati odakle. Citiram od reči do reči. Ok, znači, on jednostavno potplatio, da kažem, glasačku mašinu, glasačko telo. Tako da ovde mogu samo spoljne intervencije. Ovde samo može ruska služba da naredi operativnom centru pa da sruši režim. Zapad nema tu moć ovde. Ne može. Zapad bi morao preko ovih organizacija, preko otpora, preko i da pravi neke demonstracije. To je jedan od 5 miliona. Pošto Zapad ovde, po Malteškom memorandumu, nema pravo da ruši režim, nema to pravo, onda može da nešto radi, ali ne može da uradi do kraja. Jedan od 5 miliona je bio to ovaj, taj moment. Vi sećate kad su bile te demonstracije, da je onda došao Putin, da se ubeležio u crkvu Svetog Save, tamo je na mozaiku se potpisao i da je ispred bilo 100.000 ljudi. Sve vam je jasno. Ko ovde određuje društveni sistem? To su Rusi, to nema nikakve veze sa zapadne zemlje. Mogu daju pare i ne daju. Samo to. A da određuju ko će ovde da vlada, ne. Pa, dozvolite, ko je odredio 45. da Tito ovde komunista bude? Pa nisu Čečir i Roosevelt, sigurno. Nije to njima... Mada neki kažu, oni su, ma jeste, ali nije to odgovaralo. Znači, ovde se vidi ko upravlja. Tako, ceo višepartijski sistem je potpuno korumpiran, a ovo su samo vidljivi vrhovi to. Pa čekajte, što kaže Đilas, mislim, milioner koji je u opoziciji, a pre toga je bio gradonačelnik, a nema nikakav program, apsolutno nikakav program, nema kontra ovo. Pa šta to znači? Znači, to je jedna ista struktura koja tako nešto se zeza s narodom, što bi se rekao. Tako da nema to, mislim, to gotovo da nema smisla ni pričati, ali jedini je naš problem, pre svega je problem naroda kojim vlada crkva preko srednjovekovne mitologije na jedan vrlo mračan način, a to radi u funkciji održavanja režima direktno, to je jedna struktura, a drugo,
što je kompletno naša ova inteligencija, takozvana inteligencija, su anđeli, izdajnička, govorimo o univerzitetu, govorimo o institutima ovima koji bi trebali. I nomen est omen, ime jeste sudbina, određuje sudbinu. I zato uvek treba reći i ime čoveka s kojim se ne slaže. Profesor Abramović, zahvaljujem se na iznimno vremenu za naše uvažene gledaoce na ovako otvorenom razgovoru i želim vam puno uspeha u daljem radu.